Sa izgradnjom ovog novog objekta zbrinuli smo 70 mališana i upravo nemamo listu čekanja i nadam se da će dece biti još više. Deci koja borave u našoj preškolskoj ustanovi čestitam krsnu slavu, želim im puno zdravlja i sreće. Deci koja polaze ovi novi objekat da se što pre adaptiraju i da im dani budu srećni i veseli.